I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na naš kanal. Moje ime je Vladimir, danas je tu i sa mnom Nikola Stojčić. Ćao svima. Moram paziti da mi ne stane ovaj krug. Ostavite like, komentar i subscribe ako se pitate zašto smo mi u ovoj kući. Pa imamo naš novi kanal, posjetite nas, ostav like, komentar, subscribe. Da kažem samo, Ne smijem da kažem samo da u međuvremenu mi smo napravili kuću i sve ovo, da se ne bi vi smorili gledajući. Ništa, to je to ljudi, nemam šta da kažem. Dobrodošli na naš novi kanal i to. Znači, ovo je Minecraft preživljavanje u dvoje. Vidjet ćemo kako budemo snimali u jednom. Moram samo paziti da moje kući nestane. Daj napravi kovčeg. Joj, nemam drveta. Čekaj, imam! Ajde napravi, možeš i jedan ili dupli. Nemoj me zezat da mi hvali za... Ne kaže se, ajde, nije bitno, uglavnom ljudi... Jedno drvo mi hvali! Nisam vam rekao, ali u blizini imamo i konjaka. Imamo ovo kripera koji će ubiti trenutno, da mi ne bi pravio neke velike probleme. Ne! Jel tu ubio? Ne. Čuvaj se. Kao što vidite, kriper određeni broj kocaka razvali. Da. Evo ljudi, to su te bundeve. To jest nisam rekao, evo su bundeve. Mi smo ih vidjeli i njih ćemo koristiti, svi znate dobro šta, za jelo i za šta Baneka? Pa, za borbu protiv Endermana. Eto, to je. Zašto? Zato što kada vi stavite bundevu... Moram paziti samo da moje krušće nestane. Znači vi bukvalno kad gledate Endermana bez bundeve, on će da vas napadne. I nikad Endermana ne trebate gledati u oči i već ga samo udarate u noge. Da, ali najpreporučenije je... Čuvaj, zombi te za leđima. Ne, nije. Ne, nije. Vidim kako se... Šalim se. Nadbine imaju neka dva ovdje koji... Moram... Ono ja idem po nebe. Peče se. 2 sat... Peku se. Imitiramo ovču na neki čudan način. Jel se snima? Snima se, moram samo paziti krušće ako mi duže malo ostane. Ljudi, samo da vam kažem... Malo smo tehničkih problema što se tiče snima. Baš zbog... Što sam stavio? Ne vuni... Moram ubiti. Zombi te za leđima. Nabalan, ubijam ga. Samo moram malo ovako postepeno kružiti Klipom neće inače biti dugačak po 10 možda minuta. Sve zavisi uglavnom. Zavisi uglavnom što Nikola kaže. Eto imaš tamo, možeš ako hoćeš da ubiješ krme, ali... Aj, vidi ga! Ajmo. Vidi ga! Želiš da dam jednu bundevicu? Ljudi, ako se pitate, mislim, znate da je Pocket Edition. Svi mislite da se perspektiva ne može promijeniti, ali niste u pravu. Zapravo perspektiva se može promijeniti, ali ne može se promijeniti u toku igranja. To znam. Napravio sam ti čest, malo sam razvalio kuću, ovdje ću staviti stone block. Samo da kažem da... Znači možete da napravite, ali ne možete... Ne, brate, nestade. Šta nestade? Blok. Ja rekao nestade snimanje, da te ubijem šans. Ljudi, znači, kako bi... Vi možete tu perspektivu bilo koji da stavite, ali morate da izađete iz servera pa stavite pa uđete. I tako isto da promijenite. Znaš, ako znate ljudi, napišite u komentare zašto ja ne mogu preskakat po 4 bloka? To je zaleta. Možda nije to, možda zbog speeda što nema. Pa to ti kažem. Znači, ovdje, tu. I ljudi, ja ne mogu odavde, ne mogu ni 3 bloka preskočiti. Ja ću ovo ljudi iskopati iz rada. Ali sad ljudi, kad bi stavio blok ovdje... Čekaj, 1, 2, 3, 4, na 5 sam ga stavio. Ja ljudi ovo kopam, ja ne znam da li se u videu čuje muzika, ali čuje se, eto. Vidiš? Meni ljudi malo baguje, ne vidi se na kameri, to jest ne vidi se na Banekinom telefonu. Vidi se na malo baguje, ali to nema veze, ništa. Ako vas interesuje koji je telefon Alcatel Pixi 4 Plus. Huawei Y6 2017. Meni. Nikolin. Znači,
I upravo ladno mi zvoni telefon, liku. Ja ovo niđe vidio nisam. Ali ljudi, ne znam zašto. Znači, evo ljudi, ja sam sve sklonio. Sad ćemo da to, da zatrpamo. Mama me zove, ladno. Vidi. Snimat ćemo mu tvoju mamu. I opet me zove. Jo, mora, ne mogu. Čekaj, izvini, to će, mora početi. I evo ljudi, vraćamo se nakon malo tehničkih problema. Snimaš ti uopšte? Snimam. Koliko ja vidim, nama je skoro sve iz početka. To su nije sve. Ja, nije, 5-6 minuta smo snimali. Malo nam je štekalo. Nema veze. Ne, malo mama zvala. To je to u suštini. Ne! Dvojica me biju, pa to nije fair. Dvojica na jednog, vidi. Ja ti pomoći ne mogu. Dobro je. Ja ne mogu. Ne, gušim se, mrtav sam. Jedva živ sam. Odi. Ajde. Ja imam samo maksa s tebom. Joj, ljudi, ne! Koga si udarao? Dobio sam i 3 levela imam. Ja da nešto. Ajba neka ajmo. Gdje ćemo? Uzeti bundeve. Tu. Pukao si me. Koliko sam tu za damage? Srce i po imam. Zezaš me. Ne. A zezam, a daj, ljudi. Ne znam, vozi me. Odi ja prav baštu. Baš. Čujte vi ovo. Čujte li vi ovo, ljudi moji? Ovaj moj fini riječ. To je taj onaj... Djersvački riječik. Da. U stvar stil. Isti đavo. Sad od pravit Evo ljudi, kao što vidite, znači od svih bundeva dobili smo 10 bundeva. Što je odlično jer moćemo da, moćemo da pravimo i jelo. Udario sam se. I... Vidi ovo od bloka. Napravio enchantovani golden apple. Od gold bloka. U stvar zla. Vidi. Gledaj kraj. Šta ne vidim? Ne. Daj pokaži. Gledaj sad. Uđeš u crafting table. Vidi, gledaj. Da, ja imam na svom nalogu jabuku. I zlatnu. To je, mislim, svako ima svoj nalog, jer zašto bi imao sam... Iščupano bre! Sad ću dobiti polaz. Sad ćemo napraviti jednu baščicu i završiti video. Pa za nelogičije da ode napraviš jedan bliže... Pa, rodio Čić, ode, što bi sad moj tata rekao, ode u drva. Ode s tobom. Nemoj me udarati! Nemoj! Ovako je najbolje kad dvojica sjeku. Evo ljudi, vi mislite da smo mi tu nešto srećni, vamo tamo i jesmo i nismo. Patili smo se danas čitav dan. Znači ne želim da pričam zašto, jer imali smo mnogo velikih problema na YouTube. Oko kanala. Uglavnom... Ali ne želim sad vas smaramo. Morali su bacamo kao da se prozri voda, da vidiš sve šta je na dnu. Može se napraviti u 1.1.03 verziji. Šta? Da se vidi dole ovako kad gledaš, da se vidi dno okeana. Ili samo mora u 1.9. Ali moraš da popiješ ono... Da, kad smo već kod okeana, to vam nisam rekao, ne znam da li zna Baneka. Uglavnom, uzmete, znači to se ne može uvijek desiti, ja mislim da treba poseban seed ili posebno server, svijet, znači ukrcate svijet i sad šta radite? Morate da popijete napitak za providnost u vodi. Kad ga popijete možete da nađete dvorac gardijana, gardijani su vam čudovišne ribe. Pa čudovište riba, eto, uglavnom. I sad, to nisam nikako probavao, nisam probavao u ovome, kako se zove? Nisam ja, Nisam probavao
To bi najbolje bilo ući u kreativni mod, Pa da, prenijeti sebi taj napitak. Ali kako se zove taj napitak, znaš? Ne znam, ali to je napitak za... Znači sve bi napitke treba probati iz kreativnog moda, da ja skontam. Kuj. Ali to nećemo raditi za sad, mislim, ne vjerujem. A zašto si tako pametan? Stavljaš ispred kuće, ali ajde. Pa moram... Ne, da se derem. Pa moram... Za nije logičije da samo dođeš. Pa neću, zašto mi je ovo blizu vode? I brže će nicati. Nemojte se čut ljudi što ovako stavljam po V4, zato što će biti veliko drvo. Ali zašto? Pa nisi trebao staviti tamo negdje drugi, ali ajde. Ne čekaj. Šta? Ne čekaj. Koliko ti imaš te kako se zovu, šećerne trske? Ima u čestu. Ali ajde, evo vidjeti. Ja ću je posaditi. Ima 8. 8. To je neki specijalan naziv za jedan dobar šuk. Šalim se. Evo on je uzeo. Ljudi, dosadno nam je stvarno. Jest da mi se ovo snimamo, ali nam je dosadno jer bukvalno... Samo da napravim baštac pa ćemo prekinuti snimanje. To jest nećemo prekinuti. Ako budemo još nešto na... Evo vidimo nekog jako lijepe boje konja. Bukvalno izgleda kao da je bio u štali. Evo mogu da zajaš. Da vidimo da li će danas... Čekaj, ali ovo samo pored vode posjeti. Nemoj da me zezaš. Kao što vidite, konj me je zavolio kako god. Ali dobro, tebi ne možeš jahati. Ali ne mogu da ga jašem jer nemam sedla. Kao što vidite kad primaknete mu skroz. O ti, ko, ljubim te u oko. Tate. Ljudi, kuća nije, znači to je to, znači moramo još tu da radimo na njoj, ali to ćemo u neki od narednih videa, znači... Uđi u kuću da dam kokoške da jede, tako. Sad moram naći drugu. Ljudi, to bi bilo to od ovog klipa, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, komentar, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav! Pozdrav!